Jao, vidi sad. Hristos se rodi! Vaistinu se rodi! Vaistinu se rodi! Hristos se rodi! Vidi varnica gore, lolo. Vidi gore. Imamo i sneg za Božić. Kume, izdaj komandu za paljbu, kume. Kume, daj komandu za paljbu, jevu. Sad će, kaže. Pokisli, kaže im ljudi. Pokisli se. Vaistinu se rodi! Vaistinu se rodi! Vaistinu se rodi! Izvrši opaljenje! Lolo, sad zajedno. Sad došao. Vidi se da. Dobro, to nešto tukrio. Dobro, dobro. Vidit ću. Sam brzo odi. Evo ga še dan. Ovo tvoj mali. Raspameti! Bravo, lepo, super. Nećemo vas na godinu. Nećemo mi palto. Ovaj najbolji. Ujebote! Pali, pali ovo. Raspored, super. Ovako samo Tadić mogu. Ovako samo Tadić mogu. Treba da se ovdje jedan put, brate. I razlazi.